ovo je lepo. Javila se jedna učiteljica. Poštovanje Saša, evo preporuka za jednu dobru predstavu, jer je ovakvih zaista malo. Radi se o predstavi Dolina Jorgovana, koja govori o Jeleni Anđuskoj i Stefanu Urošu, kako je kraljev sin učio zanat da bi se oženio. U moru Lemorala ovo je nešto što se vredi videti. Dobro, ja nisam pogledao to, pogledat ću, ali u svakom slučaju verujem vama na reč. Evo, deco, ako nemate šta da gledate, odgledajte predstavu Dolinu Jorgovana, pa ćemo da vidimo da li je to dobro.